održali smo jedan, kako bih rekao, duži sastanak, ali glavni cilj sastanka je bio da razmotrimo proces komasacije do sada, iako je moguće zaista da na neke primedbe koje su se javile u toku procesa komasacije, da ih uspešno rešimo. Dakle, glavni cilj sastanka je da privedemo uspešno kraju komasaciju. Ovde su bili predstavnici GIZ-a, dakle oni ljudi koji pružaju nama tehničku podršku, na neki način finansiraju i sprovode komasaciju, predstavnici Ministarstva poljoprivrede, predstavnici Komisije za komasaciju i predstavnici Odbora za komasaciju koji su sa katastarskih opština gde se vrši komasacija. Dobili smo pregled otprilike informacije da je bilo 974 učesnika komasacije, da je na kraju posle plana raspodela parcela, da smo imali 145 prigovora, 56 je usvojeno, 21 delimično usvojeno i 69 je odbijeno. Moram da kažem da je i opština Pirot učestvovala sa svojim zemljištem u cilju da se što je moguće bolje i pravilnije parcele dobiju vlasnici, da se naprave dobri putevi i ceo proces komasacije je dosta košta. Imate priliku da ukrupnete zemljište, da napravite puteve, da te puteve sredimo, da se naprave kanali za navodnjavanje. Ta prilika se ljudima retko pruža i treba je iskoristiti. Zaključak je da će ljudi koji su vršili nadzor nad celim poslom, dakle profesori geodezije, razmotriti još jednom primedbe koje su ostale nerazmotrene i odbijene. Rok je negde 15.9. A ako bi uspeli da posao privedemo kraju na opšte zadovoljstvo, ideja je da 15.11. se završi ovaj proces komasacije. Znači ja sam sad dao otprilike neke osnovne informacije i smernice, ja ću zamoliti i druge učesnike ovog sastanka da kažu svoje utiske, pre svega predstavnika GIZ-a, Ministarstva poljoprivrede i nadzornog organa.